Voz prolazio pored moje kuće, da tako kažem. Ja sam uvek gledala voz i to se meni verovatno nekako urezalo u glavu da bi mašinovođa bilo jako, jako dobro. Volim da slušam italijanske kancone. Apsolutno su moguća da ne pređu onu granicu kada se realizuje sa nekom ljubavlju i to mi je malo neshvatljivo. Pa možda mi se dopada Thelma i Louis. To je jedini film koji sam više puta gledala, inače ne volim da ponavljam nešto što sam gledala. Idealnu penziju u radu, opet neki rad.